Dobar dan, lep uvod u vikend, bez obzira na to što smo jutros ponovo vadili kape i rukavice iz ormana. Meteorolozi obećavaju više temperature za naredne dane, ali nije ovo zubato sunce moglo da zagreje, pogotovo ne one koji su stajali u redu u Masarikovoj, gde su već drugi dan redovi čak i na ulici. Tamo se nalazi naš Igor Bulat. Igora, pitamo da li i dalje ima gužvi pred šalterima EDB-a i zašto? Igora? Ono što možemo da kažemo je da ima više gužvi nego što ih ima kada su neki uobičajeni i normalni dani. Nema gužvi kao što je bilo juče i danas u prepodnevnim satima. Dakle, ljudi ne stoje ispred u Masarikovoj. Svi su ovde unutra, možete iza mene da vidite kako to izgleda. A razlog je ono što su nam rekli u epsnabdevanju uobičajen kada dođe 25. u mesecu. Dakle, šta je razlog? 25. u mesecu je poslednji dan kada svojom uplatom obezbeđujete popust od 5%, a 25. u mesecu i kada većina penzionera dobija svoju penziju, tako da se nekako ta dva datuma poklapaju, penzioneri sačekaju da im legnu penzije, a onda svi pohitaju ovde na šaltere EDB-a ne bili uplatili ono što duguju i ne bili ostvarili taj popust od 5%. Da li to može da se promeni ili ne? Svakako je tema za razmišljanje da li bi drugačije bilo kada bi se taj možda datum pomerio na 30. u mesecu. Ostaje svakako pitanje. Ono što je svakako činjenica je da šalteri rade do 20 sati. Dakle, svi oni koji nisu platili do 20 sati imaju vremena da dođu da uplate. A ako zakasne danas, šalteri EDB-a sutra rade od 7.30 do 14 časova, tako da i sutra možete da uplatite, ali ćete verovatno izgubiti onih 5% popusta koji dobijate kada svoje obaveze prema EDB-u izmirite na vreme. Slađana? Hvala ti, Igore, na uključenju. Dakle, samo da vam skrenem pažnju. Naš Igor je sada u EDB-u i kaže da gužve nisu toliko strašne, ne čeka se na polju, a snimci koje ste videli snimljeni su rano jutros. U Beogradskoj hronici danas gledate i sledeće. Da li u beogradskim komunalnim preduzećima ovih dana važe posebne mere bezbednosti? Neki Beograđani su poverovali da za dan mogu da zarade pola miliona dolara od svoje kuće preko interneta. Protiv njih se trenutno vodi postupak u tužilaštvu za visokotehnološki kriminal. Zašto su crveni tepisi i zavese u pozorištima potencijalno najveća opasnost od požara? U velikoj policijskoj akciji u jednom briselskom kvartu ranjena je i uhapšena osoba koja je kod sebe imala eksploziv. To je javila belgijska televizija. Na telefonskoj vezi je Dragan Blagojević, dopisnik Bete iz Brisela. Dobar dan. Dragane, dobar dan. Dakle, nešto kasnije ćemo čuti Dragana iz Brisela. A Beograd je definitivno bezbedan grad, to kažu nadležni. A da li u beogradskim komunalnim preduzećima ovih dana važe posebne mere bezbednosti? To smo proveravali danas na licu mesta. Iako je komunalno preduzeće, Beogradski vodovod ima i strateški značaj, pa su mere bezbednosti uvek na najvišem nivou. Da bi se neko zaposlio u ovom preduzeću, prolazi bezbednosnu proveru kod nadležnih službi. Svi koji ulaze u neko od postrojenja moraju biti najavljeni i legitimisani, a za strane državljane važe posebna pravila. Postoji posebna procedura za strance, za strana lica, koje dolaze u borave ili dolaze u naše preduzeće. Neophodno je da se najave 5 dana ranije i da se izvrši bezbednosna provera u bezbednosno-informativnoj agenciji i u vojno-bezbednosnoj agenciji. Svi vitalni objekti su stalno pod video nadzorom. Postoji i fizičko obezbeđenje, a imaju i pse čuvare. Crveni okvir na monitoru u komandno-bezbednostnom centru znači da se nešto neuobičajeno dešava i taj objekat se odmah proverava. Na svaka 2 sata dežurni moraju da se javljaju centru, a objekte obilaze i patrole. Više mere bezbednosti uvode se jedino u vreme vanrednog stanja, vanredne situacije ili ratnog stanja. Pošto je terorizam najveća pretnja u današnjem svijetu i koji ne poznaje granice, veoma je bitno da se preduzimaju sve mere bezbednosti, posebno u ovakvim preduzećima, bez obzira na procene. U slučaju bilo kojeg napada ili prijetnji, imamo razvijen sistem bezbednosti da u saradnji sa državnim bezbednostnim strukturama smo u situaciji da odgovorimo svim napadima i prijetnjama.
Specijalnih vanrednih mera bezbednosti trenutno nema u gradskoj čistoći, ali se vozila i zaposleni stalno proveravaju. Što se tiče samih kamiona, bilo gde se oni kretali ili ulazili u naše objekte, da li je to deponija ili je to centrala ili bilo koji pogon, postoje zaposleni koji kontrolišu ulaz i izlaz i sadržinu kamiona unutar kabine ili unutar nadgradnje. U kabinama vozila mogu da budu samo lične stvari radnika. Sakupljamo komunalni otpad i prosto imamo priliku da u komunalnom otpadu nađemo na samoj deponiji pri istvoru svašta nešto, ali u svakom slučaju to nije bilo nikada nešto što predstavlja veliku opasnost. Bilo je da su radnici imali priliku da nađu u sudovima za komunalni otpad neku vrstu naoružanja. U svakom slučaju onda odmah kontaktiramo nadležne službe i one izađu na teren i dalje sprovode ono što je potrebno. Bezbednosne službe određuju dodatne mere, a komunalna preduzeća moraju da ih sprovode. I da probamo Brisel drugi put. Na telefonskoj vezi Dragan Blagojević, dopisnik Bete. Dobar dan. Dobar dan. Prema prvim informacijama tokom policijske akcije, čule su se tri eksplozije. Da li je neko od građana povređen? Ne, niko od građana nije povređen, jer to je bila zaista spektakularna akcija na velikom briselskom trgu Mezer, to je velika raskrsnica, koja se nalazi otprilike na sredokreći između sedišta Evropske unije i sedišta NATO. Ceo kvart je bio blokiran praktično dva sata, tu su i tramvajske pruge i velike saobraćajnice i zaista velika prometnica. U suštini policija je blokirala ceo taj kraj jer je dobila informacije da se tu krije jedno lice osumnjično da je povezano sa terorističkim atentatima koji su osujećeni danas u Francuskoj. I tako se i desilo da je to lice pokušalo da pobegne iz jednog stana. Prilikom bekstva i pokušaja okršaja s policijom je ranjeno u nogu, uhvaćeno, uhapšeno, ali je policija onda, snage vojne su došle za razminiranje i uništenje sumnjivih predmeta i onda su u stvari tu torbu jednu veliku koju je nosio taj čovek digle u vazduh, tako da nije ništa drugo bilo osim te eksplozije koje se čula i bila su dva, tri pucnja, naravno, koje su ljudi čuli. A da li još traju racije u ovom trenutku? U ovom trenutku i dalje traju racije u nekim drugim delovima Brisela, ali jutros i danas su uhapšena još tri lica i također su ranjena u okršaju s policijom i ona su bila povezana sa, dakle, to su bili očigledno jataci, oni koji su pripremali onaj atentat u Francusku koji je srećom osujećen, kako je to saopštio i francuski ministar unutrašnjih poslova Kaznev. Dakle, to je ono što se danas dogodilo, a tokom noći je uhapšeno ukupno šest lica koja su vezana za atentate ove koji su bili, nažalost, pre par dana u Briselu, na aerodromu i u metrou. Ali sada u ovom trenutku nema nikakvih eksplozija, niti nekih vanrednih situacija. Policija, kako javljaju neki mediji, i dalje pretražuje neke druge delove Brisela, ali je situacija ipak sada koliko toliko sređena i smirena. Ali imajući u vidu da su ovo praznični dani, kakva je trenutno atmosfera u Briselu? Ja sam kolima upravo prošao pored sedišta Evropske komisije i Saveta ministara. Tamo ima nešto malo prometa i saobraćaja, ali je potpuno mirno jer te institucije ne rade. U suštini nekako se potrefilo i da je sad ovaj katoličko-protestantski uskrs, pa su ljudi otišli, a i same institucije su bile zatvorene posle onih atentata, tako da je to bilo sve blokirano. Danas je prvi put proradio i onaj deo metroa gde je došlo do stravične eksplozije i pogibije velikog broja i ranjavanja velikog broja ljudi, ali je u podne, nažalost, samo stanicu od one gde je došlo do eksplozije, a to je metro Arlua u centru grada, preko puta su i misije ambasade Sjedinjenih Američkih Država, Rusije, Španije i Srbije. Dakle, tu je došlo do panike, kad je metro koji je proradio, jer je bila neka dojava lažna da je podmetnuta bomba. Ljudi su izašli u panici, ali onda se brzo sve smirilo, jer su policija i specijalne snage utvrdile da je to lažna prijava bila, tako da se sad sve smirilo. Dragane, u
centru grada ima malo ljudi, mahom oni koji kolima izlaze i odlaze izvan Brisela, koji rade u Briselu i odlaze, tako da je dosta mirna situacija, mogu da kažem. Dragane, hvala na uključenju u Beogradsku hroniku. A Twitter je deaktivirao oko 125.000 naloga zbog pretnje ili promovisanja terorističkih akata u poslednjih 9 meseci. Đorđe Krivokapić sa Fakulteta organizacionih nauka je gost Beogradske hronike. Dobar dan, dobrodošli. Dakle, pretpostavlja se da teroristi nekako prikrivenije komuniciraju. Kako ih onda policija identifikuje i kako ih prati? Po ovim poslednjim slučajima u Briselu i Parizu još uvijek nemamo jasne i čvrste dokaze da oni koriste baš društvene mreže ili internet za komunikaciju. Čvrsti dokazi govore da su u Parizu pre svega koristili mobilne telefone i prepaid kartice koje su kupovali, koristili samo za jednu namenu ili su uzimali telefone od žrtava i koristili njihove sredstva. Da li je tačno da su teroristima društvene mreže zapravo idealne za regrutovanje? Pa istina je, društvene mreže jesu idealne kako? Za regrutovanje. Pa znate kako, svako od nas na društvenim mrežama kreira svoj profil. Je vrlo lako pronaći ljude koji su zainteresovani za određene stvari. To možete raditi i na normalne načine pretraživanjem ljudi, a možete raditi i korišćenjem mehanizma za oglašavanje. Ono što vam Facebook omogućava je da određenu poruku dostavite do ljudi koji imaju tačno određene interesovanja. I bilo da je u pitanju terorizam ili prodaje određenog proizvoda, politička aktivnost ili nešto treće, Facebook jeste stvarno savršen za targetovanje određene grupe ljudi. Kada je nastao Facebook, sećate se toga, čini mi se bilo zabranjeno iznošenje bilo kakvih političkih stavova. I nekako vremenom se to negde, pa ili možemo da kažemo, izgubilo? Pa istina je, Facebook jeste nastao ne kao jedna globalna platforma za komunikaciju svih nas, nego kao jedna platforma za komunikaciju studenata u okviru svoje zajednice. Samim tim i politička aktivnost nije bila toliko izražena kod Facebooka. Ipak, akademska zajednica jeste ona zajednica u kojoj je sloboda izražavanja na najvišem nivou, a internet kao takav zbog svojih tehničkih karakteristika omogućava visoke standarde. Tako vremenom, Facebook kao i jedno ogledalo našeg društva, uzimajući u obzir da većina i naše populacije ima profile na Facebooku, postaje mesto na kome se vode i jasne i ozbiljne političke diskusije. Sve više i više. Tako da vidimo. Dobro, lako je bilo zabranjeno u startu, a onda se to vremenom izgubilo. Ko je taj ko treba da vodi računa o tome? Pa, vrlo je interesantno pitanje ko je Facebook, jel? I jer Facebook jeste jedna kompanija i mi tamo jesmo u jednom privatnom, a ne javnom prostoru. I moramo shvatiti da interesi te kompanije uređuju taj prostor. Tako da iz tog razloga moramo sebe posmatrati pre svega kao potrošače, a možda čak i proizvode te kompanije, a ne neko ko upravlja tom kompanijom. Društvene mreže, da ne bude, da pričamo samo u negativnom kontekstu vezano za društvene mreže, mogu da budu izuzetno korisne. To se pokazalo posle ovih napada u Briselu, jer isti taj Facebook automatski u roku od nekoliko sati objavio aplikaciju na osnovu koje su svi oni koji su se nalazili u Briselu mogli da se jave svojim prijateljima i rodbini da su dobro. Može li se izmeriti da li je više štete ili koristi od društvenih mreža? Pa, moramo biti realni. Društvene mreže za sada su donele više koristi. One su omogućile ipak da bez obzira da li živimo u Srbiji, da li živimo u Indiji ili u Njujorku, imamo jednak pristup informacijama i na neki način istu uslugu. Ali, sa druge strane, omogućili su i da to ne plaćamo novce, gde smo svi jednaki, ali plaćamo svojim podacima. I to je zapravo ključno pitanje na duži rok koliko će nas društvene mreže koštati i koji će njihov efekat biti. Jako je teško izmeriti sada, zato što profili koje kreiramo tamo i podatke koje ostavljamo tamo ostaju za jako dugo i postaju predmet transakcija između Facebooka i trećih lica, tako da to postaje jedna realnost koja nas tek očekuje i na osnovu koje ćemo moći izmeriti pune efekte društvenih mreža i biznis modela koji su tako zasnovani. Kakva je naša budućnost, imajući u vidu da su društvene mreže ušle u političku sferu, ušle u sve segmente našeg života, pa i u naše donekle privatne živote? Pa, moramo biti svesni da nisu samo društvene mreže, internet i digitalna revolucija su doneli mnogo više, da se
društvo promeni. Budućnost koju možemo videti je budućnost u kojoj su digitalan prostor i realan prostor potpuno izmešani, gde smo mi stalno u dodiru sa mrežom i gde ćemo jako teško moći da razlučimo šta je to što se dešava realno i na osnovu zakona fizike u ovom prostoru, a šta je to što se dešava zapravo u nekom digitalnom prostoru na osnovu nekih drugih zakona koje obično ne postavlja. Hoćete mi kažete da će vreme pokazati. Naravno. Hvala vam što ste bili gost Beogradske hronike. Već danima se mnogi žale kako nesavesni vlasnici ostavljaju svoje pse u prigradskim naseljima. Zato je lutalica tamo sve više, a u Kaluđerici su noćas opustošili jedno uzgajalište. Velika Ara ume da pozdravi i kaže zdravo, ali nije joj ni do čega. Iako u kavezu preživala je stres kao Ivan Milutinović, zatekao je pokolj u dvorištu. Ni četiri bensedina nisu ga smirila, zaplakao je prvi put u životu. Od prinova ove godine neće biti sigurno, a i pitanje je šta će još da preživi od ovih ptica od stresa. To je veliki stres bio. Tu je opšta hajka bila, vidite, to je sve po celom dvorištu, je perije, raskomadano, evo primjera, vidite. Ništa čuli niste. Ma ništa čuli nismo, evo vidite, jedna guska primjer. On je se borio koliko je mogo, ali nije mogo da izdrži. Pocepan je skroz. Od 15-godišnjeg grada, ljubavi, brojnih razmena i kupovina po berzama u svetu, malo šta je ostalo. Labudovi, zahvaljujući bazenu, jesu preživeli, ali mnoge retke ptice i živina nisu. Carske guske, magilanove, havajske, etiopijske plave, orinoko guske, kokošaste guske. Bilo je dosta ukrasnih pataka. Za sad nema ništa ni od zoološkog vrta na nekom drugom mestu ili u ovom dvorištu gde su komšije iz Kaluđerice dovodile decu. Dođu deca da naučeš koja vrsta životinje. Znaju li šta? Pa, slabo da vam kažem. Vide konja, misle da je krava. Kokošku vide golub. Kaže, tata vidi goluba. Znači su mogli da nauče? Mogli su da nauče. Rano jutro su oko 6, pokolj su napravila 3 psa lutalice. Krvoločne zveri nije sprečila ni visoka ograda. Žicu su preskakali od 2,5 metara visine. Znači, penju se ko ljudi na nju. Znači, ja odradio sam svu moguću zaštitu. Znači, ni Alcatraz nije tako zaštićen. Ali džaben, bez rezultata, vidite. Kako su, kao ljudi su preko žice? Preko, znači, vera se, znači, nogama skroz do gore, popne se bez problema da preće. Ekipe zoohigijene jedva su savladale lutalice koje su posle pira odmarale na licu mesta. Ista ekipa pokupit će i uginule životinje. Bili su i veterinari i policija je obavila uviđaj. Moguća je tužba ili van sudsko poravnanje sa gradom o naknadi štete, ali ništa neće nadoknaditi trud da se odgaje i pripitome razne vrste, a kupovale se male ptice jer se odgajanjem i prilagođavaju na životne uslove. Nesreća je odjeknula i na društvenim mrežama. Javljaju se prijatelji, nude podršku i pomoć. Jedan iz Mađarske je tražio da se kroz ogradu provuče struja. U mnogim zemljama privatni zoovrtovi dobijaju donacije, olakšice, savete, stručni nadzor. Milutinovići neće odustati da kad tad naprave zoološki vrt i eto prilike da im se bar sad pomogne. Ovo je, nažalost, i upozorenje mnogim vlasnicima na periferiji da čuvaju ono što imaju, jer štete od lutalica su velike i tekako. Istrage o požarima u pozorištima pokazale su da su crveni tepisi i zavese najveća opasnost, ali to nije sve. Čak 80% bioskopa i pozorišta u Beogradu, kažu nadležni, nema propisnu protivpožarnu zaštitu. Ovako je izgledala velika scena Narodnog pozorišta posle požara 2012. kada je u plamenu uništen enterijer oko Velike Bine. Na scenu su zbog vatre pala i dva nosača reflektora. Veće posledice sprečila su protivpožarna čelična vrata i čelična zavesa koja ograđuje binu od dvorane. Rizični zapaljivi materijali u pozorištima i bioskopima su crveni tepisi i zavese, najčešće od pliša, ali i tekstilni materijali. Iznenađuje podatak da laboratorija za tekstil i kožu Jugoinspekta, kako su nas obavestili, nije akreditovana za protivpožarna ispitivanja ovih materijala. Zato se kod nas, u nedostatku domaćih, koriste evropski standardi.
Ali kako odabrati i gde nabaviti takav testirani materijal, pita se direktorka Kolarčeve zadužbine posle naloženih mera da se iz bezbednostnih razloga opremi enterijer na Kolarcu. Rekli su to ne postoji. Postoje protivpožarne zavese koje su od zaštitnih materijala neke druge prirode, ali da imaju za scenske prostore funkciju kakva je nama potrebna, to ne postoji. Drugim rečima, niko nije mogao da nam dešifruje koje materijale u opisu zavesa i tepiha tražimo da bi zadovoljili rešenje koje imamo naloženo od protivpožarne policije. Na velikoj sceni Zvezdara teatra, na primjer, nema glavne scenske zavese, ali nedostaje i protivpožarna zavesa. Prosto nije bila predviđena. Koristimo jednu koja je bila dekor određenih predstava i koristimo je u zavisnosti od toga da li pojedine predstave zahtevaju njeno korišćenje. Zvezdara teatar nema mogućnost postavljanja gvozdene zavese, odnosno glavne protivpožarne zavese, zato što nema nadstroplje i nije moguće takvu vrstu gvozdene zavese ovde instalirati. Trenutno radimo na izradi projekta zatečenog stanja, što je jako važno jer se na osnovu toga dobijaju određene dozvole od MUP-a. Da bi pozorište gostovalo u Nemačkoj, kako ističe direktorka ovog teatra, scenski rekviziti moraju dobiti atest o takozvanoj protivpožarnoj impregnaciji, koju izdaje ovlašćena firma. U Upravi za vanredne situacije ističu da u inspekcijskom nadzoru evakuacioni hodnici u pozorištu imaju prioritet. U evakuacionim hodnicima, koji su glavni evakuacioni koridori, odnosno izlazi iz samog prostora sale, ključni za sigurnu evakuaciju, ne sme biti gorivih materijala. U tom prostoru samo 5% od ukupne površine primenjenih materijala može biti sa poboljšanim karakteristikama u pogledu gorivosti. Inspektor daje rok od 30 do 90 dana da se taj nedostatak otkloni. Inspekcijski nadzor Uprave za vanredne situacije je pokazao da od ukupnog broja bioskopa i pozorišta u Beogradu u čak 80% slučajeva nisu ispunjene sve naložene mere u pogledu otklanjanja nedostataka za protivpožarnu zaštitu. Da li će u rešavanju problema pomoći novi zakonski propisi o inspekcijskom nadzoru, teško je reći jer je primjena ovog zakona privremeno odložena. Ali ohrabruje podatak da upravo novi zakonski propisi upućuju inspektore različitih struka na međusobnu saradnju u rešavanju problema. Na graničnim prelazima zbog uskršnjih praznika u zemljama Zapadne Evrope bilo je gužvi, na Buben potoku nema većih zadržavanja. Naš Igor Bulat je na autoputu kod Sava centra. Igore, kakva je situacija, imali gužvi? Danas je i petak. Jeste, ali upravo onako kako si rekla, nekoliko puta smo danas na toku dana bili na vezi sa ljudima koji rade na naplatnoj rampi u Buben potoku i oni kažu da je situacija uobičajena za ovo doba godine. Dakle, uobičajeni broj vozila je i ušao i izašao sa autoputa i negde maksimalna zadržavanja danas na Buben potoku su bila samo 2 do 3 minuta. Mi smo ovde na jednom delu beogradskih saobraćajnica na kome se u popodnevnom špicu gotovo svakodnevno stvaraju gužve. Dakle, deo autoputa od Beogradske arene do Dušanovca, nešto veći broj vozila, usporeni saobraćaj, dakle u pravcu ka Dušanovcu, ali nema zastoja, nigde ne stoja, kao što možete da vidite, pravac ka na ovom Beogradu gotovo da nema gužvi. Slična situacija, dakle malo veći intenzitet saobraćaja dole na Novom Beogradu, pravac ka Novom mostu na Adi, dakle pravac ka Topčideratskoj zvezdi i Banovom brdu, tu je nešto veći zastoj i malo veći broj vozila od Cvićeve prema gradu, dakle Terazije, Takovska ulica i Kneza Miloša. Slično, dakle malo veći intenzitet saobraćaja i na autokomandi, ali ništa što nije neuobičajeno za popodnevni špic. Nadamo se da će tako ostati do kraja dana. Ono što je svakako dobro, što su kolovozi suvi, što je vidljivost daleko bolja nego što je bila prethodnih dana kada je padala kiša. Slađana? Hvala ti, Igore, na uključenju. Naravno, nije na odmet da vas podsjetimo još jednom, danas je petak i to su one čuvene gužve petkom o kojima smo toliko puta pričali. U nedelju počinje letnje računanje vremena. Kazaljke se pomeraju sat unapred. Slede Beogradske vesti. Učenici osnovne škole Janko Katić u Rogači kod Sopota posle 30 godina dobili su funkcionalnu fiskulturnu salu. U rekonstrukciju je uloženo 18 miliona dinara. Rekao je pri obilasku ove škole gradonačelnik Beograda Siniša Mali i dodao da se grad trudi da uredi što više škola. Ove i naredne godine biće izdvojeno 200 miliona dinara za cevovod koji će poboljšati snabdevanje Sopota vodom za piće,
a uskoro će početi i rekonstrukcija puta Mali Požarevac-Mala Ivanča. Počela je prva faza izgradnje Jelezovačkog kolektora. Kada bude završen, prvo će biti priključeni stanovnici naselja Mala Utrina, a zatim Jajinci, selo Rakovica, deo Miljakovca 3, Kumodraža i opština Rakovica, rekao je gradski menadžer Goran Vesić. U prvoj fazi biće urađeno skoro 900 metara kolektora, ukupno 3,5 km, a priprema se i tender za drugu fazu projekta. Vrednost ovih radova je 22 miliona dinara, istakao je Vesić. Andrej Šepetkovski i Slobodan Ćustić, direktor Beogradskog dramskog pozorišta, gosti su Beogradske hronike. Dobroveče, dobrodošli u Beogradsku hroniku. Dobroveče, bolje vas našao. U nedelju je Svetski dan pozorišta. I obeležava se koliko godina od... Danas sam to nešto čitala na internetu, sad sam vas zbunila od, na primjer, 60. Ima. Svake godine... Ovo pitanje niste... Ovo pitanje nije bilo dogovoreno. Ne, ali ja sam se spremala pa sam zaboravila, ne bih sada kažem godinu, neku koja neće biti potpuno tačna. Svake godine na dan pozorišta se piše posebna poruka. Ove godine ko je pisao poruku? Ove godine je pisao profesor Moskovske akademije dramskih umetnosti Anatolij Vasiljev. I već znate kako ta poruka glasi. Neprepričljivo je, znam da ne možete, niste naučili. Samo ti prepriče, slobodno. Ne, pa ukratko poruka govori o tome zašto treba ići danas u pozorište. Zašto treba ići danas u pozorište. Anatolij je napisao, profesor Vasiljev je napisao da u pozorište treba ići da bi se pobeglo od svakodnevnog političkog pozorišta i pozorišta terora koji viđemo svaki dan. I ne samo da bi se pobeglo, već i da bi se tu spoznali uzroci, da bi se spoznala istina, da bi se, svako ide naravno iz različitih pobuda, ali šta sve pozorište pruža, pre svega taj neposredan kontakt između izvođača i publike, ta živa reč koja direktno deluje na publiku koja je jako dragocena, za razliku od drugih medija, jel da mi nas sad gledaju preko ekrana. Ovde, da, kontakt uživo. Mi s te strane možemo da budemo zadovoljni i možemo da se pohvalimo. Ja mislim da beogradska publika voli pozorište, što je sjajno, i ide u pozorište. Vaše pozorište taj dan obeležava premijerom predstave Moje dete. O kakvo je predstave reč? Pa ja mislim da je ovo najveći izraz poštovanja i ljubavi prema romskom narodu, ne samo u Beogradu i u Srbiji, nego uopšte generalno. Dakle, predstava se bavi na jedan veoma topao ljudski, duhovit način problemom sa kojim se Romi sučeljavaju u svakom sistemu. Dakle, nikako ne mogu da se uključuju u normalan tok društvenog života kao što žive svi građani bilo koje države, uvek se nalaze ispred nekog zida koji niko neće da sruši. Dakle, mi pričamo u toj predstavi o tim zidovima koji se nalaze oko naših Roma. Rom znači čovek. Dakle, mi pričamo priču o čoveku, o ljudima. Evo, Andrej igra glavnu ulogu i... Kakva je? Glavno mušku, da. Ivana Nikolić i Jovana Gavrilović igraju te glavne ženske uloge. I u ekipe su još i Elisaveta Orašanin, Vladan Milić i Mladen Sovilj. Divna ekipa i ja sam stvarno presrećan što sam uopšte učestvovao. Razmišljam ovih dana čime sam, znam da ničim nisam zaslužio, da učestvujem u ovakvoj jednoj predstavi, zato što nas je zaista... Ja sad očekuje da ga pohvalite. Ne, nije stvar u tome. Izvini. Samo hoću da kažem da stvarno smo svi presrećni. Zadesila nas je onako Božja milost da učestvujemo u tako nečem što ima takvo dejstvo na ljudi. Mi smo u početku uživali u tome, u Zaninu pomoć smo duboko ušli i duboko analizirali i život Roma, i uopšte shvatili smo šta sve mi govorimo kroz ovaj komad. Mislim da reakcije su za sada od ovih ljudi koji su videli na generalnim probama više nego dobre i mislim da smo napravili fantastičnu predstavu. Tekst je Stojana Srdića, on je dobio 2014. nagradu za najbolje dramsko delo, Nušićevu nagradu. A režija je poverena Ani Đorđević i to je jednostavno stvar intuicije. Ovo je njen senzibilitet i
Mislim da nijedan drugi reditelj ne bi mogao na ovakav način da postavi ovakav komad. Ja sam juče gledao generalnu probu i ako vam kažem da sam 4 puta zaplakao, a jednom sam uspeo nekako da se suzdržim, onda možete zamisliti kakva je predstava. Dakle, na jedan izuzetno duhovit, dramatičan način ispriča nekoliko strahovitih sudbina lica romske nacionalnosti. Mislim, to tako ružno zvuči. Ja bih uvek najtopliji, najljubavnije rekao naših cigana, koji su jedan od najtalentovanijih, najživljih naroda, najsposobnijih da se održe u bilo kakvim okolnostima, a mi ih eto maltretiramo i nećemo da ih primimo u svoje okrilje. Pretpostavljam da ste apsolutno namerno odabrali da premijera ove predstave bude na Svetski dan pozorišta, pošto će to biti premijera, kad je sledeće izvođenje? Jel se to zna? Sledeće izvođenje je u aprilu. Ne znam, na pamet, žao mi je, ali mislim i da je već rasprodat termin. Tako da to je sjajno. Nije to, da, sjajno je, tako da nije važno kad je sledeći termin. Negde oko 9. aprila, to je znam, ne znam, ja na pamet. Da. Hvala vam, puno sreće na premijeri u nedelju. Hvala vam što ste bili gosti Beogradske hronike večeras. Hvala vam. Hvala vam. Super petak na RTS-u, odmah posle 5. epizode serije Vojna akademija. Gledat ćemo 3. priču Tamare Grujić i njenog tima za kojim obnavlja domove porodica na severu Kosova. A u 3. nadmetanju za najbolji orkestar Srbije pred novim članovima žirija takmičit će se 3 nove muzičke grupe. Dakle, kraj je Beogradske hronike. Završavamo rad u nedelju. Pozdravljam vas, odmorite se za vikend i vidimo se u ponedeljak. Doviđenja.